drugari, dobrodošli u moj novi klip danas. Ovo je malo specijalniji klip i danas radimo otvaranje nekih američkih slatkiša, ne svih, ali nekih. Da, znači, to su neki slatkiši kao, na primjer, dosta ih su pufrasti, neki kao pufrasti američki slatkiši. To sam dobio, nisam ih ja kupio, ali sam dobio od mojih. Za početak ćemo otvoriti ove. Vidite kakvi su, znači bukvalno kao nešto, bukvalno su sunđerasti i unutra imaju ukus ananasa. Znači sad ćemo njih prvo da probamo. Da vidimo. Evo ga jedan. Bago vidite kako je to. Znači bukvalno, i on, rastegljivi su. Mnogo je sigurno je ukusno. Sad ću da probam. Neke sam probao, a neke nisam. Ima nekako, kao da je od kakaa, ali ja mislim da piše da je od ananasa. Ali izgleda da je malo gorči, da je malo gorak, da su ga malo zagorčili, pa... Ali ipak ima mnogo lijep ukus, baš je lijep. Ima da mene više podsjeća na kakao nego na ananas, ali okej. Sviđa mi se. Onda dalje imamo ove ovdje bombone. Evo ga. Evo vidim pakovanje. Piše Life Savers Gummies. Znači da su sve to na engleskom jeziku. Vidite kakvi su, to su kao neki kružići. Vidite, evo kako izgleda. Ima ih baš puno. Ne znam da li tačno vidite. Evo vidite kakvi su. Ovo su kao gumene bombone, ali su malo karamelizovani su. Kao karamelizovane gumene bombone. Ja mislim da je ukusno. Što je tvrdo. Ovo je ukusno. Ima ukus na rastopljenu Coca-Colu u obliku gumene bombone. I stvarno je super. Ukusno je. Znači, to su bili ti slatkiši, ima, znači, i poslije kad ga pojedete, nekako bude slatko i ima ukus Coca-Cola. Znači, baš, ova dva su baš super. Sada ide nešto smiješno. Evo ga. Ovo je bukvalno kao stiropor. Ovo su stiroporni slatkiši. Pogledajte ovo. Znači, bukvalno kako izgleda. Evo sad ću, bukvalno loptice samo. Pogledajte. Kako je lagano. Kao stiropor. Stvarno ima ukus kao stiropor. Mekano je ovo, bukvalno, ovo malo ovako. Bukvalno se istopi. Kako se sebi usta. Mnogo lijepo. Meni se sviđa. Ne znam tačno ni koliko košta, ali baš ima ga puno i ukusno. Idemo dalje. Sad dalje što imam da vam predstavim su Gummy Bear bombone. Gummy Bear. Ali ovo nije klasičan Gummy Bear, nego je, ja mislim, punjen, ali sa voćem. Ovo je voćno. Ove su ovakve svetle, su od jabuke. A ove ovdje, ne, ove su zelene od jabuke, a ove su od pomoranđe. Znači ovo je pomoranđa, a ovo je jabuka. I sigurno je lepo. Jeste lepo. Ono ima lep ukus. Mada to su klasične bombone, gumene. Ali voćne. I baš su lepe. Izgleda da su i Amerikanci popularni po Gummy Bearu. I da i oni ga isto proizvode. Znači to je taj Gummy Bear. Idemo na posljednju stvar. U ovoj kesi sam pomešao dva ukusa. A moj omiljeni, ovo mi je omiljeno od svega. Ove od kokosa. Ali po izgledu liči mnogo da su slane. Ali su veoma ukusne.
I oni su od kokosa, ljudi. Vidite kako izgleda. Ovo nije od kokosa, ovo je tako pufnasto. Vidite kako izgleda. I baš je cool. Mekano je i pufnasto. I ja mislim da stvarno izgleda lepo. Lepo izgleda, pufnasto. Ovdje je roze. A sad ću da ga probam. Lepo izgleda, baš je mekano i slatko. Što ću pročitam? Melon, ljudi, ovo je od lubenice i baš je ukusno, pogledajte samo kako je. Ovo je sve dole od lubenice, ima, baš je lepo. I zadnja stvar za danas, kao i moja omiljena stvar. Ovo od kokosa, kapice od kokosa. Najlepša stvar. Wow. Unutra je mlijeko i vanila pomešano i poliveno ovim kokosom. Ali to nije onaj beli kokos, nego ovaj kokos. Toliko je to lepo. Znači, neopisivo je. Znači, to je to, vidite. To su ti slatkiši. I ja mislim da, jeste, to je sve za danas što imam da vam predstavim. Imali su još jedni slatkiši kao, ja mislim da su kao od želatina, oni, iako su oni, znate na što mislim, od želatina i tresu se ovako kad ih taknete. To su jedne trešnjice ovakve, to sam već ja pojao sa mojim bratom, kao prvu stvar. To sam pojao sa mojim bratom, evo ga, ovdje neki kamion prolazi, nema veze. Njih sam prve pojao sa mojim bratom, a ove sve ostale sam ostavio da vama snimim. I to je to. Ako vam se svideo ovaj klip, ostavite jedan veliki like. I ako želite još ovakvih klipova i ako želite da čim dobijem neke slatkiše, da mi njih snimim, samo mi napišite koment. I vidimo se. Ćao!